u narednim minutima. Pričamo o kulturi i o ustanovi koja je upravo za doprinos istoj dobila prošle godine nagradu kapetana Miša Anastasijevića. Imat ćete prilike da čujete i kako se na interesantan način može spojiti i sport i kultura. Čime se to sve oni bave, koje su sve aktivnosti imali u proteklom periodu. Ispred biblioteke Đure Jakšić iz Srpske Crnje reći će nam Anica Garić, direktorka pomenute biblioteke. Anice, dobrodošli. A sa nama je bibliotekar Zlatko Vasiljević, kolega. Zlatko, dobrodošao i ti. Bolje vas našto. Za vašu biblioteku čuje se ovako širom Srednjebanatskog okruga. Pa nama je drago ako je tako. Evo i nagrada govori u prilog tome, između ostalog. Tako je, pre svega nam je drago zbog imena koje naša biblioteka nosi, a to je Đura Jakšić. I ako već dolazimo iz sredine koja je izrodila jednog takvog pesnika, onda nam je drago da na dostojanstven način možemo njegov lik i delo i da predstavljamo. Nagradu smo dobili prošle godine za doprinos kulturi u Srednjebanatskom okrugu. Mene je ta nagrada istovremeno bila i obradovala, a nešto malo kasnije i zabrinula. Zašto? I obavezala, jel? Ne u tom smislu, nego u smislu toga da ako smo mi kao jedna mala i nerazvijena opština bili najglasniji, ako smo se najviše čuli i najviše videli, šta je onda sa kulturom u većim sredinama, šta se onda generalno dešava sa kulturom ako smo mi ti koji smo najglasniji. Ali pretpostavljam da vas je opet negdje za naredni period obavezalo da budete, naravno, ako ne isti, onda još bolji. Naravno, jeste, i trudimo se da bude tako. Svesni smo da nema dovoljno sredstava, da smo mala opština, onoliko koliko možemo damo se, pogotovo kad su liparske večeri u pitanju, ali i tokom godine. E onda smo smislili neko prelazno rešenje, a to je da jednomesečno organizujemo odlaske u neko od beogradskih pozorišta. Svakog meseca pun autobus ljudi putuje 250 km bez obzira na vremenske uslove. Liste čekanja za pozorište predstave su ogromne, ljudi su zainteresovani, srećni, ispunjeni i eto, mi smo kao jedno malo mesto dokaz da je kultura potrebna svima. I da živi još uvek. Da li imate podatak, Anice, koliko se čitaju knjige? A bar u vašoj biblioteci, naravno. Naravno, što se naše biblioteke tiče, to je, hajde da kažemo, oko 10% ukupnog stanovništva su i članovi, i 10% od ukupnog fonda naših knjiga se recimo tokom jedne godine pročita. Pa ja sad ne bih da kažem ni da je to malo, ni da je mnogo, jer je to i neki prosek, s tim što apelujem da se čita što više i da bez čitanja i bez tog vida opismenjavanja i nekog kulturnog uzdizanja nigde nećemo stići. Da li postoji neka određena, da kažemo, ciljna grupa koja najviše čita prema vašim podacima? Da li su to mlađi ili možda ljudi u penziji, stariji koji imaju vremena više? Nema pravila. Čitaju i mlađi, čitaju i penzioneri, čitaju i zaposleni. Čita se do duše svašta. Ja moram da kažem da je kič ušao na mala vrata i u književnost. Kao što se sukobljavaju kič i kultura na malim ekranima, sukobljavaju se isto tako i u biblioteci, tako da čita se svašta, ali je meni drago da se čita još uvek, da se čitaju i klasici i dobri pesnici, znači da ono što postoji vekovima, od pamti veka, traje i dokazuje da ne traje džabe, zapravo da nije potrebno, ne bi ni trajalo. Jeste. Zlatko, kolega si bibliotekar, bio si nekada i direktor, a to malo pre sam trebala prilike da čujemo ove ustanove, dok Tanica nije svrgnula sa prestola. U samoj najavi rekla sam eto da već prilike gledajući da čuje da je jednu interesantnu kombinaciju zapravo, ti si i fudbaler, je li tako? Jasno. I negde kod nekolicine ljudi verujem da postoji predrasuda, jel? Da kažu, a, fudbaleri ne pridaju mnogo važnosti, ali tako da kažem, kulturi, odnosno čitanju knjiga, tačnije. Međutim, ti to sve vrlo uspešno balansiraš, je li tako? I čitaš i treniraš. Apsolutno, mislim da ja na najbolji način razbijam te predrasude o bibliotekarima ili o fudbalerima. Ja verujem da kada se vide ljudi, kada kažu da si bibliotekar, kao ma daj, nema šanse, jel? Tako rekao. Pa sem kad me vide u biblioteci. Kada me neko gleda na terenu, poslednje što bi rekao je da sam bibliotekar. Dakle, nekako ne ide. Međutim, kao što sam rekao, mislim da to nema veze. Jedan posao je biblioteka, a sasvim drugi fudbal. A šta je zapravo od ta dva tvoja ljubav i tvoj izbor?
Pa, recimo da je fudbal moja ljubav, a bibliotekarstvo je negde moja profesija. Ljubav. I sve više neka, mislim, nosi čari neke svoje i bibliotekarstvo i fudbal. I kako je to kada provedeš dan u biblioteci? Šta radiš? Ja zamišljam da sediš i čitaš knjige ceo dan. Ne, mnogi tako zamišljaju, ali mislim da je ono najlepše što nosi taj posao, u stvari, interakcija sa ljudima. Upravo sa tim nekim ljudima koji su normalni, koji normalno razmišljaju, od kojih možete mnogo da naučite. A opet neke mlađe čitaoce možete da uvedete u taj svet i to su negde onako najveće blagodeti ovog posla. Šta je to što si ti poslednje pročitao iz vaše biblioteke? Recimo, poslednje sam pročitao Žeđ UNESBE. Možda će direktorica reći da je to negde kič. Neću. Ali u pitanju je norveški pisac kog bi svima preporučila. Ja bih ga preporučila, tako da ne. Mislim da je inače skandinavska književnost negde kod nas tek traži prolaz, ali svakako da će pronaći. Vi ste nedavno organizovali jednu lepu ekskurziju pod nazivom Tragom pesnika. Obišli ste i velike pojedine gradove gde su rođeni ili boravili poznati pesnici sa eksiju prostora. Ajde, tako da kažemo, kakve uspomene nosite s tog putovanja? Pa predivne. A u prilog tome ide činjenica da planiramo da ponovimo tu ekskurziju na proleće i 99% onih ljudi koji su sada išli žele da idu ponovo. I to dovoljno... Gde ste to bili? Tačno, ajde nam ispričajte, šta ste vidjeli? Znači, Sarajevo, Mostar, Dubrovnik i Trebinje. To je onako jedan paket aranžman i što se tiče tog traga pesnika i što se tiče samih gradova, kulture, običaja. Mnogo je putnika koji su eto rođeni tih godina kad nisu imali priliku da odu u Sarajevo, onda dok je Sarajevo još uvek bilo deo Jugoslavije, mi smo mogli, evo moja generacija je to mogla iz neke perspektive bar deteta da vidi, Zlatkova već nije mogla, tako da je to zaista jedno predivno iskustvo i malo je tri dana koliko smo proveli tamo, malo je da se obiđe sve, da se vidi sve, da se podsjetimo svega, pa ćemo sve to, nadam se, vratiti i moram sad stvarno da iskoristim priliku da se zahvalim predsjedniku opštine naše i uopšte opštinskoj upravi, jer da nije podrške opštine ništa od ovoga o čemu ja danas pričam, ne bi bilo tako lako ostvarivo. Zapravo, opština i kada je pozorište u pitanju i kada su u pitanju ove ekskurzije, pokriva prevoz i to znatno umanjuje troškove svima nama i daje nam mogućnost da vidimo ono što bi nas mnogo više koštalo da radimo, recimo, preko agencije ili tek u sobstvenoj režiji. Zlatko, šta je tebi? Ti si isto bio novo na takvom putovanju. Šta je tebi onako, ajde kažemo, otvorilo se novo pred očima? Ja, pa ne znam šta bih izdvojio, stvarno. Mislim, ovako... Mislim, je to ko Štanica kaže, predstavnik mlađe generacije koja je imala toliko prilike da posećuje. Jeste, pa mislim da svako putovanje priča za sebe i onako oplemeni čoveka na neki način. Dubrovnik konkretno je možda ostavio najveći utisak i nekako onako ostao u prelepom sećanju. Imali smo premalo vremena, ali tako, bili smo samo nekih 3 sata u Dubrovniku, ali nikako ne bih mogao da zapostavim ni ostala mesta na kojima smo bili. Zaista prelepo i to najbolje opisuju komentari ljudi u stvari. Da ne bismo mi sada ispali pristrasni, ali verujte da su se ljudi već prijavili za neko naredno putovanje, iako se ne zna da li će se ići, gde će se ići. Da li je tačno, ja sam čula da ste doživjeli bukvalno mostarske kiše, kao u pesmi. Anica je baš bukvalno doživjela mostarske kiše. U najgorem obliku. Da, neki su samo pokisli, a ja sam i pokisla i vetar je 2 tende izručio bukvalno na mene, tako da, eto, Pero Zubac je kriv. A znate kako kažu, ovo sve se dešava s razlogom. Da, ništa nije slučajno, pa ja ću sad vremena. A nije slučajno, zato što se i vi bavite poezijom. 3 zbirke poezije ste do sada objavili, 4. je u najavi. I mene veoma raduje što ste spremili danas da nam pročitate neke svoje pesme. Tako je, 3 zbirke poezije su iza mene. O jednoj smo svojevremeno i govorili i hvala vašoj televiziji koja je bila, uradila prilog tada u Crnji sa moje prve promocije. 4. zbirka je u nastajanju, pa postoji neka realna mogućnost da u 2018. bude i štampana. Ja ne bih da žurim sa tim, ali možda već sad ima dovoljno materijala, ali bih ja da samo taj materijal malo odleži i da budem sigurna da je upravo to ono što sam htjela kroz svoje pesme da kažem. Čućemo ja to i uskoro, ali šta je to, zanima me vama, Anice, konkretno onako najveća inspiracija kada pišete?
meni je uvek inspiracija ljubav i sad je vrlo lako skliznuti u patetiku kad se o tome priča, a ja baš ne bih da pričam ni o kakvim patetičnim ljubavima. Teško je pisati o ljubavi, a ne skliznuti u patetiku i teško je ogoliti sebe u krajnjoj liniji na takav način. Da li to uvek budu autobiografske pesme? Pa budu, vrlo često budu autobiografske, ja nemam problem sa tim da to kažem. Nekada možda neka pesma nastane iz tuđeg iskustva, ali uglavnom sve nastaju iz nekog mog ličnog iskustva i doživljaja i sveta i ljudi oko sebe i ljubavi kao takve. Ja. Divno, ja se radam da ih čujemo sada. Pa evo može, ja sam donela letopis Matice Srpske gde su nedavno objavljene neke od tih novih pesama, pa evo. Šta ste za danas izabrali? Evo, pročitat ću vam dve pesme. Za sada su još uvijek bez naslova. Mm-hmm. Meni je najteže da izaberem naslov za pesmu, jer nekako kao da ograničavam pesmu naslovom. Do zbirke ću se opredeliti i za naslove, ali evo, dobro, neka se ova zove... Mi ćemo ih prepoznati. Da, neka se ova zove Dorian Gray. Ti si jedini Dorian Gray koji je poružneo pre završetka pesme, a ja ne umem o ružnom, pa ti crtam oči kao da si čovek i sunce da ugreje sva hladna mesta u tebi. Dočekujem te osmehom kao da ne znam da nemaš ruke, da vole ni dušu koja ume da nahrani želju razapetu na četiri strane sveta. Poklanjam ti pesmu kojoj ne stariš i lice koje se ne razliva u mrlju loše nacrtanih klovnova. Docrtavam ti osmeh i svaku boru popunjavam dodirom i žudnjom, pa kao da ne znam i kao da si čovek, puštam da traješ između dva stiha koji će te voleti posle mene. Ti si jedini Dorian Gray koji je poružneo već na početku pesme, a ja ne umem o ružnom, pa ti crtam oči da tako najlepši, moj, docrtan, trepneš ponekad u meni, kao da ne znam i kao da si čovek. Divno. Jel da, Nemanja? Divno. Eto, mogu još jednu? Može, izvolite. Opraštam. Opraštam osmehu što pokidan visi na uglu usana i usni ispucalo je od zuba koji su je grizli umjesto tebe. Opraštam krhotinama što ne umeju da se sastave i pticama koje me razvlače i bacaju pajacima i žonglerima, bludnim sinovima. Opraštam bludnim sinovima pohotne snove i snovima koji su sanjali dok sam te ćutala. Opraštam ćutanju koje je vrištalo, nacrtanom vrisku i crtežu što ti je dao ruke da mi pokidaju i dušu koja miriše. Opraštam mirisu što je ličio na ljubav i ljubavi prerušenoj u čoveka. Opraštam čoveku što je želeo i želji jer traje. Opraštam trajanju pretvorenom u čekanje i čekanju okovanom u beznađe. Opraštam beznađu jer ne zna za granice i granici koja se izgubila jer su mi ukrali oči. Opraštam očima što su ih ukrali oni koji ne vide more i moru, so za ranu u kojoj čuvam jednog tebe. Opraštam jednog tebe, nekoj sebi neoprostivoj. Divno, i mi vama opraštamo što ovdje, nažalost, moramo da završimo sada razgovor. Hvala vam puno, zaista smo uživali, naročito u poeziji. Radujemo se i četvrtoj zbirci svakako. Hvala vam. Hvala. Hvala što ste nas pozvali. I dalje smo u kulturi. Posjetili smo nedavno i Banatsko Karađorđevo, tačnije amatersko pozorište u Banatskom Karađorđevu, gdje je izvedena drama pod nazivom Kući. Amatersko pozorište Jovica Jelić iz Banatskog Karađorđeva prošlog vikenda otvorilo je novu pozorišnu sezonu savremenom ruskom dramom Kući, autora Ljudmile Razumovske, a u režiji Milana Mićka Martinovića. Pred samu premijeru pozorišne predstave otvorena je i izložba umjetničkih fotografija Jelene Banović, koja je na sebi svojstven način prikazala neke životne trenutke zabeležene objektivom njenog fotoaparata.
Predstava Kući oslikava savremeno društvo i nasilje u pojedinim sferama društva, koja je za posledicu ima destrukcije i frustracije u daljem životu njegovih učesnika, a sa druge strane težnju i želju za toplim domom i duševnim mirom. Pokaži svoje ultimace, crveni! Pokaži srce ti tvoje! Ako te ne lepo zamoli, moja veljačka, ako klekne pred tobom na kolenu, klekne si već! Sin, trebalo bi da streljamo ga! Pa priča kako, poslije ćeš ga streljati. Pa prvo ga treba lepo zamoliti. Klekni sad! Klekni! Ovi velika... Naravno da sam jako zadovoljan, u ovu predstavu je uloženo jako puno truda. Znači, uradili smo 45 proba po 3 sata. Ova deca su uradila, po mom mišljenju, čudo. Znači, emociju koju su oni doneli je prvo jako teško preživeti, drugo proživeti u stvari, a drugo... hoću da kažem da to oni mnogo stariji ne bi uradili tako kao što su oni. Žanka, tvoja uloga je prilično zahtevna, teška. Jedan kratak komentar. Pa jeste teška, ali bez obzira na to bilo mi je zadovoljstvo stvarati tu ulogu, to jest stvarati Žanu. I koliko god da je teško, mislim, ne predstavlja toliko teško kad radiš to sa ovim ljudima i ovde. I... Kako si se snašao? Pa snašao sam se... I život, to sam ja tako u mladosti bio malo grub i onda sam sad primenio to. Osjećao sam da dominiram na sceni, tako da sam, nije mi bilo neki veliki problem. Sine, ti si bio prilično grub i nasilan. Da li si takav i u privatnom životu? Ne, baš nisam. Zbog prestaje moram tako da budem. Pratim svog kolegu, tako, idem njegovim stopama. Ovacije publike potvrdile su ono očekivano, a to je da je grupa ovih mladih ljudi uspela da dočara životne probleme sa kojima se svakodnevno susrećemo i prenese emociju na prisutne posetioce. Kako raditi s ovom ekipom? Pa divno. Ne znam, da nije njih, ja ne znam. Da li su oni bile malo grubi? Pa da, ova dvojica. Vi se privatno družite, dobri ste drugari, to ja pouzdano znam, ali ovde je delovalo baš sve prilično onako realno. Realno, da. Pa moramo, u pozorištu smo, moramo da budemo, ako treba da budemo grubi, grubi smo, ako treba da plačemo, plačemo, da se smijemo, da budemo smešni. Trudio sam se da se pronađem ono koliko sam mogao, ali ja mislim da sam se pronašao dobro, da sam se snašao kako treba. Nije bilo tako teško, ali ipak smo se trudili maksimalno da bi stigli do ovoga sad što smo ostvarili cilj. Pa i nije bilo teško, bilo lijepo. Tiha si, mirno u privatnom životu i to je moglo da se onako, da se poistovetiš s Anđelom. Da. Bilo je teško i spremati predstavu, naporno smo radili, kao što je Mićko rekao, celo leto, bukvalno nismo imali druge obaveze osim ovoga i eto, doveli smo sebe do ovde i... Kako si ti sve odoživeo? Oh, tragično. Žao mi je tako, vidim neku decu koja je tako pocepana iz doma i onda... Kad sam naučio tekst, nije mi bilo više teško i... Koji je ti je deo bio najzanimljiviji, a koji najteži? Pa, najteži na kraju. Jelena je bila zadužena za i prljave noseve, i uši, i prstiće i tako. Ti si i za kostime, ti si sve... Pravila kostime, šminkala, pravila frizure, sve. Koliko je bilo teško? Uložili smo mnogo vremena i truda u to. Trajalo je dosta naporno, ali je bilo jako lijepo. I... Bilo je teško, ali kada radiš nešto sa zadovoljstvom, nije toliko, gubi tu težinu. Godišnja nagrada amaterskog pozorišta Jovica Jelić pripala je Ivani Mileusnić za dosadašnja glumačka ostvarenja i nesebično zalaganje i pomoć u ovom pozorištu. Pozorišna sezona u Banatskom Karađorđevu otvorena je do 31. maja 2018. godine. Dobrodošli.
humanitarna akcija Persu Marketa ušla je u svoju, ajde slobodno možemo da kažemo, završnu fazu, kako ona teče. Čućemo od Slobode Milivojev, koja nam dolazi naravno iz kompanije Persu. Sloboda, dobrodošla u Vikindicu pre svega. Hvala, bolje vas našla. Topli dinar startovala akcija 1. jel tako, oktobra. Dakle. Završava se poslednjeg dana oktobra. Koliko su kupci eto ove godine bili, ajde kažemo, voljni da se odazovu isti? Ove godine kupci su se stvarno odazvali. Evo, bližimo se kraju prikupljanja novca i već smo premašili iznos od 1.000.000 dinara, što zapravo znači da je toliko računa ostvareno u našim maloprodajnim objektima. Tako da ja želim ovom prilikom i da se zahvalim svim našim kupcima, jer oni na taj način direktno utiču u akciji. Njihovo je samo da ostvare svoje kupovine, a mi od toga izdvajamo po 1 dinar za kupovinu ogreva. Da li je to negde veći iznos sada u odnosu na prethodnu godinu? Da li imate tu neku paralelu? Pa svake godine je za nijansu veći iznos i svake godine je zapravo za nijansu bolji odziv naših potrošača. Pretpostavljam da i što je akcija prepoznatljivija i oni samim tim se više uključuju, tako da mislim da su sada zaista i dobro informisani i već znaju o čemu se radi. Tako da, eto, to se i vidi po novcu da, koji je sad. Za one koji možda još uvek nisu čuli, tako da objasnimo na koji način mogu učestvovati, eto, još nekoliko dana do kraja oktobra, učestvovati, a samim tim i pomoći, ili tako, drugim. Tako je, da, to je način da se direktno pomogne. Dakle, do 31. oktobra u svim Persu marketima odvajamo po 1 dinar od svakog ostvarenog računa, iznos nije važan i dakle, eto još jednom da napomenem, da ne dođe do zabune, dakle mi smo ti koji odvajamo taj 1 dinar i to je način da se sakupi novac. Nakon toga, negde u prvoj polovini novembra, bit će kupljen ogrev, zapravo to već polako se priprema, i u prvoj polovini novembra socijalno ugrožene porodice će ogrev već dobiti na kućnu adresu. Ja bih se samo zahvalila zaista i svim centrima za socijalni rad. Veoma su nam izašli u susret, imamo jako lepu komunikaciju sa njima. Dobili smo već spiskove socijalno ugroženih porodica, oni su ti koji nam to dostavljaju, tako da naše je da završimo akciju, da podelimo ogrev i da uradimo sve što možemo da se odužimo svim zajednicama u kojima poslujemo i u kojima imamo naše maloprodajne objekte. E sad, ako sudeći prema najavama meteorologa, neće ovo biti ni neka mnogo hladna zima, ali bez obzira da se na vreme tako obezbedi i pomogne onima koji nemaju. Hvala ti, Sloboda, puno što si bila i danas moja gošća. Eto, podsjetili smo sve na koji način, eto, još ove nedelje možete učestvovati u akciji Persu Marketa Topli dinar. A od ovog petka na svim kioscima možete pronaći i najnoviji broj časopisa Cica po ceni od svega 59 dinara, gde možete dobiti dosta korisnih saveta kada su zdravlje, moda, lepota, ishrana u pitanju. Evo, ja vam prenosim samo neke od onako naslova sa naslovnice. U pitanju su vitaminski napici za bolji imunitet. Eto, danas smo već dosta i razgovarali na tu temu zdrave ishrane, stručne vežbe za čvrste grudi, jesenja depresija, trikovi koji pomažu, evo opet o dijeti i ishrani, budžet dijeta, mršavite kilogram nedeljno, kažu da je tako i najzdravije, dakle pomalo, i još dosta toga neću vam više otkrivati, idite do najbliže trafike gde možete kupiti časopis Cica. Drago mi je što ste i ovo nedeljno posle podne proveli sa nama. Nadam se da vam je bilo prijatno, makar onoliko koliko i nama, kao i da ste čuli dosta zanimljivih i novih inspirativnih priča. Obećavamo vam i sledeće nedelje u 17 časova, takođe nove zanimljive sagovornike, a do tada želim vam prijatan ostatak nedelje, kao i početak radne nedelje, i ostanite uz program televizije Santos.